drugari, dobrodošli u 28. epizodu, tako da uživajte. Duša moja mala, gdje si? Kako ćemo da te nazovemo? Možda se zoveš Sofija? Jel ti se sviđa ime Sofija? Pa naravno, duša moja malo zlato. Ajde, stigli smo, vidiš što je vaša majka porodila. Da, jel čekam da vidim malu bebu. Pa naravno, ja ju se želim. Hajmo da požurimo, da vidimo. Ajde, idemo. Ej. Ajde, idemo. Draga. Kako je slatka, da. Juj, vidi, kako se zove, draga? Ja sam je nazvala da se zove Sofija. Kako slatko ime. Sofija i Maša. Da, to su slatka imena. Mi znamo kako je slatka. Vidi je. Da, mala moja duša. Hoćemo da idemo kući. Pa sad čekam doktorku, pošto treba da obavi još jedan pregled za Sofiju, pa ćemo da idemo kući. Znači, još jedan pregled treba da obavi Sofija. Da, i ako bude sve zdrava, onda možemo da idemo kući. E, super. Super, idemo kući posle. Da, da. Posle idemo kući. E, sad treba da obavi Sofija još jedan pregled. Hajde, dođite vamo. Majka može i da se presvuče, a ja ću bebu da uzmem da je presvučem i da je proverim, da je pregledam da li je sve zdrava. Ako je zdrava, onda možete idete da kući. Ok, idem ja onda se presvučem. Da vidim moja odeća. Dobro, ovo sam spakala neke čiča biće. Evo je ovdje moje oči, to mi više ne treba. To dvoje stavimo i ovdje je bilo u stomaku. Dragi, ti nosi kofer, što ja, pa već si muško da nosiš kofer. Dođite ovamo, pošto ste vi majka. E tako. Poslije ću uzem kolice da je stavim unutra. E sad ćemo prvo da je pregledamo. I ako bude zdrava, onda možete da je... Da idete kući. Sve zdravo, sve jedno tako, bravo za tebe. Evo, grlo, bravo. E, sad ćemo da primimo i vakcinu. Jel mora? Pa, nažalost mora, svaka beba mora da primi vakcinicu. Tako, bravo, ti si dobra curica. I kako ona ne plače? Pa da, hrabra na majku. Da. Duša mala. Dobro. Ups, sad ćemo da idemo vitamine. Izvoli, jedan vitamin i drugi vitamin. Tako, bravo. Ajmo da ti izmerimo. Imamo koliko si visoka i koliko si teška. Bravo, dušo mala. Ok, beba je sve zdrava, možete idete kući. Izvolite. Vaša nova bebica. I jako je slatka. Hvala vam puno. Hoćemo i moj Sofija kući. Evo nas. Jel idete kući? Da, ja ću nosi Mašu i Sofiju u kolicima. A ja ti nosi kofer. Vas si muška da nosiš. Nosi me. Što ja da te nosim? Oto ti Jelena me nosi, a ti nosi Luku. Ajde. E sad idemo da kući da uspavam. Da pokažemo prvo Sofiji gdje će ona da živi. I... Da, je stajem da spava, pošto ona ipak je bijeba. Tako da, da. Ju, sam malo da zaborim telefon, dobro sam ja pogledala u telefon. Draga, gdje su ti, gdje ti mozak? Imam mozak, ne znam se ti brineš za moj mozak. Samo sam slučajno zaboravila telefon. Da si ga zaboravila, sad bi morali da se vraćamo. Ali nisam. Ajde, idemo sad kući. Da, Sofiju poznam gdje će ona da živi. Jel' tako, Sofija? Vidi samo kako je slatka. Malo zlato. Ne, ne. Duša malo. Je li to ona progovorila? Mama. Ovako malo dete, a rekla mama. Dobro, to je malo čudno, ali okej. Vi ste progovorili sa 2 godine. A gle, ona tek kad se rozila, ona rekla mama. Ti ćeš biti neko zajebano dete, da ti ja kažem. Stvarno progovorila? Da, rekla mama. Mama, tata, Elena, Marija, Luka, Maša. Dobro, ovo je jako, jako čudno. Jel se čuli što je sve rekao?
rekla? 2 puta 2 je 4, 5 puta 5 je 25. Ovo dite će biti matematičar. Izgleda će bude na njegovu tetku Nikolinu i ona isto dobro zna matematiku. 10 puta 10 je 100, 1 puta 2 je 2, 6 puta 5 je 30. Dobro, ajde, ide jako čudno. Ajde, idemo u kući. Drugare, ovo je jako, bilo jako čudno, tako da idemo u kući. Dobro, ovo je jako čudno, dete. Ajde, idemo više u kući, šta smo se mi zapričali ovdje? Pa ti si se, draga, zapričala, nisam ja. Ne, nego sam se zapričala zato što, zbog Sofije, zato što, kako može da zna, a tek se rodila. Nemam pojma. To je tvoje dete. Pa ja kad sam bila mala, valjda nisam pričala tako, ovo je jako čudno, dete. Hoćemo mi da više da idemo kući ili ćemo stojimo ovdje u liftu? Pa da idemo. Pa hajde više. Hajde, idemo. I evo si, ja ovdje imam haos baš. Jako, evo ti ovaj tvoj vip što si meni dao. Pa ti si sama uzela. E, ajmo mi da si igra. Ja ću si igrati ovdje crtam nešto. A ja ću si igrati ratova. A što samo si igraš ti glupih ratova? Igri se neki put kao ja. Da praviš, na primjer, čajanku, da crtaš. Voj, ko bi se toga igrao? Pa bolje toga da si igraš preko toga. Ja ću si igrat šta ja želim. E pa ne može, nećeš mi ti naređivati. Hajde, idemo vamo, ti dođe vamo da se raspakujemo. Vidim, Sofija, gdje ćeš ti da budeš? Ovo je mamina i tatina soba, a vi ćete tu, ovdje ćeš ti da spavaš sa tvojim sikom Maša. Hajde tu, dođi. Draga, ovo? Dobro, ja ću se raspakovati pošto vidim da si očito nesposobna da se raspakuješ, pa ne znam. Ti sve ne znaš, sve ne znaš, a ja kao u ovoj kući sve živo znam. Uzmeš ovo, raspakuje se, toliko smotan. Hoću stati ovdje, pa ti bolje znaš. Ja bolje znam. Oh, Bože, kako me nerviraš. Hoću ostati tu. Što se tu radilo? To ti se ne tiče. Dragi! Što si to pomerio? Ti si pomerila. Nisam ja. Eto tako. To. To nam više ne treba. To ćemo strpati ovdje. U, ovo je jako slasko. To ću staviti nekde ovdje. Evo ovako ovdje nekako. E sada nahranim. Hoće da popijemo kafu? Sad čekaj da nahranim Sofiju i da je uspavam. Sad ćemo da popijemo kafu. Ajde, samo požuri. Dobro, ti nam sipaj tu kafu, sad ću ja ide uspavam. Ajde, Sofija, mi da papamo. Hoćeš i ti? Mašo, ti tu budi, sad ću i tebi su da nahranim. Prvo da nahranim Sofiju, pošto ona je tek mala. Ajde da ručkamo. Njami, njami, njami. E, draga, da? E, znaš da je Leni sutra poslednji dan škole, pošto kreću na raspust. Joj, da, sutra je zadnji dan, pošto kreću na raspust. To sam potpuno zaboravila. Bravo, Maša, ćeš još malo da piješ mlijeka. Evo još malo, bravo. Evo još malo. Bravo, zlato. Evo još malo. Evo još malo. Ajde, ajde, dođi ti, Mašo. To ćemo samo tu kolica. Evo da te nahranimo. I daj mi ispričam u spavanku. Dok papa te tako hvala. Tako, sad ćemo samo tu. Eto, ispričamo spavanku. Moja mama divno priča svake noći o nekakvim prinčevima što će doći. I princeza ima jedna u toj priči. Mama kaže da na mene ona liči i sve tako dok ne zaspi, a kad zaspi ona sanja, a ja tiho zaspim tiho, kažem tati spava mama. Hajde, draga, zaspale su. Dobro, samo da ih poljubim za laku noć. Duše moje male. Vidi kako su samo slatke, vidi kako slatko spavaju. Mama,
Da, Jelena. Mama, je zašto mi je sutra zadnji dan škole? Da, upravo mi je tvoj tata rekao da je zadnji dan škole. Jedva čekam. E, znaš šta? Marijana, ona što me maltretirala, ona se ispisuje iz škole zato što je kao ostale bez drugarica. Stvarno? Da, zato što si izdala i sad će se ispisati iz škole. Jedva čekam. Pa ono što te maltretirala i koja te prebila u WC-u. Da, ta. I jedva čekam da se ona ispiše zato što ona je svakog želi da kontroliši i bila jako bezobrazna prema svima. I čak prema njenim drugaricama, pa su je zbog toga ostavile. Vidiš, dušo, i zato u životu nikad nemojte da budete zli. I da, drugari, nemojte nikad da budete zli i nemojte nikom da želite zlo, uvek budite dobri prema svima i ako budete svima dobri i pomažete, onda će vam se to dobro vratiti. Kad tad. I zato budite uvek dobri ljudi i dobre osobe, tako da, da. Mua. Tako da, idem ja, mama, gore. Ok, dušo. I da, drugari, to je kraj 28. epizode, a mi se vidimo u 29. epizodi. Ćao!